Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Partnerstvo domaćina u vodama seoskog turizma je retka pojava i serijal Lepše od Pariza je do sada nije zabeležio. Meštani Tare, Radoslav Jeftić i Draža Jelisavčić uortačili su svoj kapital, znanje, iskustvo, kao i dar za gostoljublje i nadomak Bajine Bašte kreirali novu ruralnu turističku tačku na mapi Srbije, nazvavši je hostel Mala Reka. A da li su Radi i Draža u svom poslovnom poduhvatu uspeli, saznajte u minutima koji slede. Najkraća veza hostela Mala Reka sa Beogradom je pravcem Valjevo, Debelo Brdo, Rogačica i Bajina Bašta, gde je potrebno da nastavite u označenom smeru ka delu Tare, Kaluđerske bare. Od te raskrsnice sledi uspon ka planini Tari da bi na 4. kilometru sa leve strane naišli na tablu za današnje odredište. Dužina puta je 180 km, a našoj ekipi trebalo je nepuna 3 sata lagane vožnje. Padina Tare, ispod nas je Bajina Bašta i dragi domaćini sela Mala Reka. Dobar dan vam želim. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. I odmah da primetim da ovde imamo divan primer kako sloga kuću gradi. 2 domaćina su se udružila kako bi napravila hostel Mala Reka, koji slobodno možemo nazvati i seoskim turističkim domaćinstvom. Domaćinstvo, da. A po unikatnoj dobrodošlici Zapadne Srbije vidi se da je vaš posao vama u stvari zadovoljstvo. Domaćine Rade, prvo da vas zamolim da nam predstavite vaše poslovne saradnike i da uputite naše gledaoce gde se tačno nalazimo. Nalazimo se u mesnoj zajednici Mala Reka. Inače, hostel Mala Reka je dobilo naziv po mesnoj zajednici Mala Reka. Nalazimo se na području planine Tare, 3,5 km udaljenosti od Bajine Bašte, 10 km do Tare. Idealno mesto u stvari. Idealno mesto i za Drinu, i za Taru, za sve. Za sve. Blizini je manastir Rača na jedno 5 km, pešačkom stazom 3 km u jednom pravcu. To je duhovno obeležje kraja. Da, za šetnju. A ko je danas sa nama? Sa nama je Dragana, Dragoslav, inače poznati kao Draža. Draža je vaš poslovni partner. Da, partner u ovoj celoj priči. A Dragana njegova supruga. Da se onda poslužimo, da ispoštujemo tradiciju. Pa da, sa domaćom rakijom, medom, pogačom i soli. Tradicija. Dragana, prvo ide pogača i soja, ali tako? Izvolite. Tako tradicija nalaže. To se rukama uzme parče. Evo ovako, i malo soli. Da Bog da je dobro. Domaća rakija, med. Taman posle soli slatko. Domaći med. Domaći med, da. I to sa Tare. To se ne propušta. Ali gust, pravi. Pravi med. Da li je u pitanju livatski? Pa mešani. Mešani. Ali više livatski. Dakle, nisam omašio. Mogu ovde da ubacim? Može.
Odmah sam se osjetio kao nov. A pogotovo posle rakije da se zagrevam, pošto je malo i hladni kao. Da dignemo imunitet. Da. Ono što se odmah primeti kad se dođe ovde je pogled koji se pruža okolo. Izabrali ste sjajnu poziciju. Da. Odmah sam se zaljubio u poziciju male reke. Hvala vam. Verovatno ste dugo tražili poziciju za ovo domaćinstvo, ali ovu prirodu vam je Bog isplanirao. A vi ste stvarno lepo uklopili sve u ovaj ambijent. I to je veliko umeće. Taman se fino utkalo u ove brežuljke i pejzaže Tare. Da nazdravimo za početak druženja. Ajde pa, izvolite. Znam da rakija ništa ne valja u ovim krajevima. Rade, slažete se? Pa ovde rakija. Ovde je najbolje. Najbolje je piće. I prevencija je od prehlade. Pa da. Živeli. Živeli i dobrodošli. Bolje vas našli. Ono što je mnogo lepo, vidim da mesto živi. Tu su i vaše komšije. Da. Dobar dan, da vas pozdravim. Dobrodošli. Bolje vas našli. Pridružit ćemo vam se malo kasnije, ako nas primate. Može, lep pogled. Pošto nas očigledno danas očekuje puno posla, mislim da je vreme da pogledamo kako izgleda unutar hostela Mala reka. Može. Domaćine Rade, evo nas u smeštajnom delu. Kako su raspoređene jedinice i koji su kapaciteti objekta? 5 soba, 1 apartman, od toga 2 trokrevetne, 3 dvokrevetne, s tim što su 2 dvokrevetne i 2 trokrevetne u prizemlju, apartman na spratu i soba dvokrevetna na spratu. Da krenemo od ove prve pored vas. Izvolite. Hvala. To je dvokrevetna. Ovo je dvokrevetna soba sa ležajom koji mogu da budu francuski ležaj i koji mogu da budu samci. Praktično. Mogućnost odvajanja kreveta da budu samci. Vodili ste računa o higijeni. Jako je čisto. O higijeni normalno. A pogled iz sobe je na zaštitni znak Male reke. Pogled na manastir Raču i... Sve tarske lepote na dohvat oka. Po celokupnoj estetici mi se čini da ste se vi orijentisali ka modernijim, mlađim gostima. Da, mlađe generacije. Svaka soba ima svoje kupatilo. Da, svaka soba ima zaseban toalet. Aha, jako lepo. Takođe je modern stil u pitanju. A da, trudili smo se da bude na nekom modernijem fazonu. Prati celokupan štimuk. Da. Hoćemo da pređemo u drugu jedinicu. Ovde je u pitanju trokrevetna soba. Ova soba je trokrevetna soba sa francuskim ležajem i sam. Super! Iste su boje nameštaja i posteljine kao u prvu. Posteljine isti, toalet isto, svaka soba na isti princip. Da predstavimo kako se grejete. Na radijatori, inače parno grejanje, na pelet. Radijatori su tu. Znači, nema brige za zimu. Za zimu nema toplo, provereno. Radite cele godine. Da. I isto, takođe, toalet. Slatke su mi ove pločice. Pa dobro. Ko ih je birao? Dražo. Partner je estet. Bravo. Da vidimo i apartman. A apartman je smešten na gornjem spratu. I on je po svojoj formaciji dosta prostraniji. Namenjen je za veću grupu turista. Za veću grupu gosti, ovo je kao dnevni boravak. Dobro. Imamo jedan samac, ležaj. Odlično. Tu je odmah i kupatilo. Ovde je odmah preko puta toalet, kupatilo. Dobro, a ovde imamo još jednu sobu. Da. Dvokrevetna soba sa mogućnosti samac. Isto svaki krevet da se bude francuski ležaj i odvojen ležaj. Napravljeno je suštinski za porodicu sa decom. Sa decom, da. Ili za društvo mlađih parova. Apartman izlazi na terasu. Ima izlaz isto na terasu. Veliku terasu, ogromnu terasicu. Da pokažemo gledalcima. Imamo pogled na lepu livadu. Prostrana je, ima mesta za sve goste. S time što sad period nisam izbacio stolove, klupice, stolice i to. Ali su ovde sigurno najlepša jutra. A normalno. Uživanje u zelenilu. U zelenilu, prirodi. I miru i tišini. I tišinu miri. Pogotovo jutro. Tičice, nema buke, nema... Divota. Pogled, kao što rekoh, vredi $1.000.000 ili rubalja, ali se nadam da smeštaj ima manju cenu. Kakvi su aranžmani? Cena smeštaja je po osobi 2000 dinara i prenoćište po osobi, 2600 dinara i sa doručkom,
3000, polupansion doručak je ručak i pun pansion 3600. Fino. Kažite mi, da li imate neke popuste? Pa za češće goste i to možemo da napravimo korekciju cene i neki popust. I zavisi od broja noćenja i sve ostalo. Sve po dogovoru. Hrana je isključivo domaća i uz dogovor sa gostima za sljedeći dan šta žele za doručak. Može i to. Ručak, da. Da li imate određeno vreme za obroke ili... Ne, neograničeno kad im odgovara posle šetnje. Sve zavisi od izleta njihove drage volje kad će ručak, kad će doručak, kad će večer. Postoji mogućnost uz dogovor da im se spremi ručak ako žele da ponesu u prirodi i sve ostalo. Odlično. Modern smeštaj verujem da podrazumeva kablovsku televiziju i internet. Da. Ne poslujete mnogo dugo, ali pretpostavljam da se već izdvojio najčešći tip gostiju. Što se tiče tipa i za omladinu, i za stare, i za mlade. Od svega pomalo. I naravno, porodice. Da, i porodične goste. Rade, doveli ste nas u restoranski deo. Dopada mi se ovaj rustični zid od cigle. Pa dobro, to je radi estetike, da bude nešto u domaćem stilu, etno stilu, kako da ga nazovemo. Da pomešamo. Da pomešamo malo moderno i starinsko. Moderno i staro. Kažite nam, kakvi su kapaciteti restorana? Restoran je 31 mesto, s time što mogućnost terasa koja će biti proširena, letnja varijanta i varijanta zatvorene terase u staklu sa pogledom na manastir Raču i na predivne poglede Tare i okoline manastira Rače. Seoska idila tarskih predela na dlanu. I to njen najlepši deo. Ovde vlada baš domaćinska atmosfera i mir. Gosti su ovde, što se kaže, baš ušuškani. Čista i timna, što rekao narod. A u kuhinji glavnu reč vodi vaš partner Draža. Ortak Draža. Da vidimo šta nam lepo sprema danas. Dražo, ovo je vaš teren. Spremate nam sač koji ste nam najavili kad smo došli. Tako je. Ekološki sač, mala reka, meso je mesara Čolić, najpoznatija mesara, krompir, šargarepa, naši domaći. S ovog podneblja, što se kaže. Sa ovog podneblja, da. Recite mi, koje meso ide u sač? Da li samo jedna vrsta ili... Ne, idu više vrsta mesa. Trenutno ovde smo juneće meso. A ide i svinjsko, ide i teleće. Može i jagnjetina? Može. Jagnjetina je još najbolja. Apsolutno se slažem. Koja kuhinja je zastupljena u restoranu Male reke? Da li su tradicionalna? Pa domaća, tradicionalna jela, da, doručak je otprilike neki kačamak, uštipci. Pretpostavljam da je od Užica pretekla i komplet lepinja. Tako je. Ovde je svugde zastupljena ta užička komplet lepinja. A za ručak vidimo ide sač. Za ručak ide sač, ide jagnjetina, ide pečenje jagnjeće, ide svinjsko pečenje i tako. Odlično. To su sve jaka jela koja teraju na fizičku aktivnost po ovoj čarobnoj prirodi. Tako je, da bi se energija potrošila. Vidim da sve namirnice ređate u ovu posebnu posudu. Je li to standardna grnčarija? To je grnčarija iz Lakuse. Čuvena. Sačevi. Imamo i ove manje, za manje osoba imamo veće pržulje, znači za 30, od 10 do 30 osoba. Kako li izgleda za 30 osoba? Evo sad ćete vidjeti napolju. Impozantno. To je napolju. Vi nudite luksus koji mi u gradu nemamo, a to je da možete da pravite jela koja se dugo kuvaju. Tako je, uzmemo malo pretopa, prelijemo ga, čisto radi pečenja. Ukusa, pretop je od jagnjeti. To je sad spremno za termičku obradu. Spremno, stavljamo ga u krematorijum, imamo jednu stvar koju pečemo, prozvali smo je krematorijum po Panteli. Maratonci. Ali liči on. Kakva asocijacija. Dražo, ala ste ga opravili, svaka vam čast. To je taj krematorijum, da. Kakav je princip rada? Princip rada ovde se loži
Ovo su dva bureta spojena, iznutra izolacija. Ovde, evo, podeljeno bure, pržulja. Za nekih 4 sata mora biti sad gotovo. Praktično, toplota sa svih strana zagreva ceo prostor koji dinsta jelo. Tako je. To podrazumeva sporo kuvanje. Sporo kuvanje, tiho, tako je. Ali tako je najukusnije i najkvalitetnije. Verujem da kad spremate za vašu dušu, to bude čitav ritual s društvom. Da, evo sad će biti i sto i pićence, za 15 minuta sve. Ceo jedan doživljaj. Tako je. Druženje i mezanje. Tako je. Uživa se u lepoti ove prirode. Rade, sad sledi priča o glavnoj atrakciji ovog kraja i to u vašoj režiji. Da. Predstavite nam svoje kolege i o čemu je reč. Pa naše kolege Mihajlo, Filip. Dobar dan. Dobar dan. Inače, imamo u sastavu našeg hostela Mala Reka ponudu vožnja brodićem na jezeru Perućac, koje je udaljeno od 15-20 minuta vožnje auto do jezera. Ponudu vožnja brodićem do kanjona reke Drine ili jezera Perućac. Lepota, priroda, Bogom dat. Šta ćete više? Da. Moramo da napomenemo da je Mihajlo Dražin sin. Da. Inače, mogu... Lepo je što porodično sarađujete. Hoćemo da se ukrcamo na brodić. Izvolite da mi idemo na brodić. Pratimo vas, kapetane. Rade, dolazimo do najlepšeg dela jer ulazimo u kanjon jezera. Da, jezera Perućac sa predivnim pogledom, predivnim motivima. Jagoštice, rastišta, Tare. planine Tare, tako reći sve. Očekuju nas padine Tare. Sa desne strane, s leve strane je Republika Srpska ili Bosna i Hercegovina. Tu ima i stari grad, tvrđava Klotjevac. U produžetku na par kilometara nalazi se Višegrad, Brana, na 200 kilometara do 30 u pravcu gore. Nismo u prilici sad ovaj put da idemo, bit će prilika i za to. Kako izgledaju ponude za goste? Po dogovoru ili... Pa dogovor sa gostima. Vožnja brodom ispred naše kuće, hostel Male Reke, oko 70 € izlazi za 10 ljudi vožnja brodićem. Brodićem. Znači, cela grupica. Ono, uz mogućnost, znači, osveženja na brodu, piće, sokići, neko piće, neka ladna rakica iz jezera, kad se potopi. Sve bude po volji. Da bude potamani u... Koliko traje vremenski? Oko 2,5 sata. 2,5 sata vožnja brodićem sa uživanjem. Mogućnosti da se posluži i ručak na brodiću, neko mezencije i tako to, pićence i tako. Kompletan ugođaj. Cela priča da se zaokruži. Ovo već funkcioniše neko vreme. Kakvi su utisci gostiju? Pa, gosti su prezadovoljni. Prvo sa slikama, fotografijama i ono oduševljenje i zadovoljstvo obostrano. Verujem da se to prepričava dugo posle. Pa ja mislim svaka slika, svaka fotografija i svaki gost tu priču će preneti drugom gostu i svojoj deci sve i poželiti ponovo da se vrati u tu priču i da se provoza brodićem i da pogleda tu prirodu i prirodno bogatstvo planine Tare i Drine. Da li vam se čini da nekad nismo ni svesni koliko nam je zemlja lepa? Pa ja mislim da nismo svesni koje prirodno bogatstvo okružuje planinu Taru, Bajnu Baštu, Drina. Kogod poželi, da li se bavio ribolovom, lovom, planinarenjem, Drin stazama, vožnja biciklama, vožnja cross motorima. Bog nam je dao sve. Slažem se. Sve. Stvarno za uživanje i za odmor. Onda da i mi malo uživamo u ovim prizorima. A onda je usledio kratak predah na Maloj reci sa mesta gde je pogled na manastir Rača i izvor Lađevac nestvaran. Domaćini, ova sada situacija upravo definiše reč hedonizam. Uz pićence iza se dimi. Gostan Dražo, da proverimo sač. Obavezno, brate. Da vidimo. Obavezno.
Treći sat je u toku. Ali prvo da se prekrstimo. Pre nešto da otvorimo. Naravno, da se prekrstimo. To tako ide. Situacija je pomalo napeta. Trenuci iščekivanja. Moram priznati da sam pomalo nestrpljiv. Draža, delujete sigurno. Hladni ste ko špricer. I jao. Da li treba još da se kuva? Otprilike još pola sata. Tako. Još pola sata i... Kako procenjujete to? Po boji ili... Po boji. A ne po mirisu? Po boji i po vremenu. To je praksa. Ništa. Što ga pre vratimo unutra, pre će biti gotovo. Da, vratimo pa. Ima jedna reč, glasi idila, a ovo sad što se dešava je merna jedinica idile. Ovo je idila. Živi bili domaćini. Uzdravlje. Doveli ste nas na izvor Lađevac. Da, izvor Lađevac, specifičan po tome, po temperaturi svojoj. Da li je leto, da li je zima, temperatura se kreće od 17 do 20 stepeni. Lekovita je za sve kožne bolesti, zdrava je za piće. A i ambijent je lekovit. A ambijent i sami da pogledate za uživanje. Malo je vreme sad tmurno i to, inače za uživanje i za odmor, i za dušu i za oči. Dakle, ispod je čuvena reka Rača. Dole ispod reke Rača, koja izvire na jedno 150 metara, isto iz slične situacije kao i Vrelo Lađevac. U blizini nas bila je prepisivačka škola, to se nalazi s desne strane, prema ovom delu. Može pešaka da se dođe od manastira Rače, odavde, stazicom. Postojala je crkva Sveti Đorđe, koja je u postupku da se obnovi. Tu je isto bila vinova loza koja protiče iz 13. možda i pre toga, od 12. do 13. veka. Kolega, inače zemljak Milan Nikolić, je imao prilike da pošalje to za analizu u Englesku, gde su dokazali da potiče negde iz 13. početkom 13. kraje 12. veka. I dalje rađa. I dalje rađa i dalje je u životu. U životu. Neverovatno. Da. Hajde i mi da se umijemo. Može, samo izvolite. Sledi poseta najvažnijem duhovnom sedištu naroda ovog kraja, manastiru Rači. Manastir Rača udaljen je od Bajne Bašte 6 km i nalazi se na desnoj obali rečice Rače, Drinine pritoke, na visoravni okruženoj sa svih strana ograncima planine Tare. O ktitoru i vremenu podizanja manastira govori zapis. Vleto 1276. mladi kralj Dragutin, praunuk Nemanje, sin Uroša I, izbrao ovo mesto i na njemu sozda Raču, sveto zdanje. Velike seoba pod patrijarhom Arsenijem III. Čarnojevićem 1690. godine povukla je sa sobom mnoge monahe, pa je manastir sasvim opusteo. Turska vojska ga je zatim zapalila, kao i Georgijevski skit sa crkvom Banjom. Georgijevski skit se nalazi oko 2 km od manastira Rače, kad se ide uzvodno uz rečicu Raču, a danas se na tom mestu jedino poznaju temelji crkvice i ćelije monaha. Georgijevski skit sa crkvom Banjom, posvećenoj svetom velikomučeniku Georgiju, bio je centar srpske prepisivačke škole, sve do odlaska račanskih monaha u Ugarsku. Preporukom Vaseljenskog patrijarha da obnovi manastir dobio je odobrenje jeromonah Melentije. Nova crkva bila je završena 1796. godine na temeljima stare, a na Božić iste godine hram je osvešten. Posle propasti prvog srpskog ustanka 1813. godine, Turci su ponovo spalili manastir, da bi njegovu obnovu ponovo započeo Hadži Milentije 1816. godine. Ikonostas u hramu Vaznesenja Hristovog u manastiru Rači uradio je slikar iz Šapca, Georgije Bakalović, 1840. godine. I može se reći da ovaj ikonostas spada među najlepše u Srbiji. Tokom Drugog svjetskog rata u manastiru Rača u periodu od aprila 1941. do 1943. godine čuvana najdragocenija knjiga srpske književnosti,
Miroslavljevo jevanđelje, koje predstavlja najstariju sačuvanu knjigu pisanu na srpskom književnom jeziku. Nemci su 1941. opljačkali manastir, a 16. oktobra 1943. godine bugarska kaznena ekspedicija je ponovo opljačkala manastir i spalila konake. Patrijar srpski gospodin Pavle je bio u 2 maha monah u manastiru Rača, od 1948. do 1950. i od 1951. do 1955. godine. Zahvaljujući njemu, deo svetih moštiju kralja Dragutina, osnivača i ktitora manastira, mogu se i danas videti u manastiru. Od 1995. godine, u prvoj nedelji oktobra, u manastiru Rača se održavaju duhovne svečanosti, Dani Rače ukraj Drine. Rade kreće rubrika u emisiji Posao i zadovoljstvo, a razgovor vodimo u kanjonu jezera Perućac. Da li može lepše mesto? Pa teško je naći. U Srbiji ima mnogo lepih mesta, ali svak svoje mesto hvali, ali Tara i Tara. Tara. I Drina isto. Drina i Drina. Kako se rodila ideja o hostelu Mala Reka? Pa to je počelo prošle godine. Tešli smo da to otvorimo, da krenemo to seosko domaćinstvo. To jeste turizmo, da se bavimo. Napravili smo neku priču, odradili taj objekat kako smo odradili, još je u izgradnji, par se pita hvali, ali... Uvek se nešto radi. Uvek nešto škripa i uvek se to kroz priču i zahteve gostiju, sugestije gostiju dograđuje i gledamo da ispoštujemo goste, da pratimo taj trend i da gosti budu zadovoljni, što je najbitnije. Kakva su za sada iskustva gostiju? Pa, gosti su u suštini zadovoljni. Može da se radi, može da se živi od turizma. Ima potencijala. Pa ima. Ko voli prirodu, ko voli Taru, ko voli da uživa na Drini, na jezeru, šetnje. Tara je širok pojam što se tiče šetnje. Ima dosta destinacija gde može da se... Bili smo u manastiru Rači, Lađevcu, najkraća reka u blizini Peruca, 365 metara, reka Vrelo, kanjon reke Drine i jezera, što ste primetili, predivno, doživljaj. Ko voli planinarenje, staza, mali milioni. U neposrednoj blizini vašeg smeštaja. I sve na dohvatu ruke. Najdalja destinacija, 30-35 minuta sa autom od Mokre gore, Zlatibora, Šarganske osmice. Cela priča je zaokružena. Zaokružena. Šta ste još smislili za poboljšanje poslovanja? Pa još smo planirali tu terasu u staklu sa predivnim pogledom koji baš gleda direktno na manastir Raču i Malu reku. I predivne planine Tare. To će biti divno. Da bi se zaokružilo da ljudi cele godine, da mogu ljudi da sede na terasi, da li je bilo letnji period, zimski period, da je zaštićen od nepogoda, kiše ili snega, sa uživanjem da sedi, da pije kafu i da ruča i to. Nije u Srbiji tako lako da se ljudi dogovore i u ortače kao vi i Draža. Imali ste sreće. Pa što se tiče partnerstva sa gospodinom, mojim saradnikom Dražom, stvarno je predivan čovjek i nema tu mnogo priče, ne mešamo se jedan drugom u poslu, predao mi je sav posao u ruke, ja to vodim, ja odgovaram za to. Saradnja je sasvim ok i sa dobrim ljudima sve može da se završi. Tako je. Tara ima puno sadržaja. Mi smo danas obišli samo delić. A to ne može dan, dva. To treba 5-6 dana stvarno da se obiđu sve destinacije i to u mogućnost, znači, vožnja brodićem, vožnja kombije i što je najbitnije, znači, uz dogovor možemo da obiđemo Mokru goru sa kombijem, da ne zavisiš od svog auta, da možeš da se opustiš kad odemo, da obilazimo te destinacije, da li je Mokra gora, da li je Zlatibor, da li je Tara, da li je Sekulić, da li je Mitrovac, Vidikovac, Banjska Stena i sve ostalo. Mogućnost ručka u prirodi, sve kako se dogovorimo sa gostima može da se koristi. Kad Rade pomenu ručak u restoranu Male reke, poče spektakl u obliku sača od 4 sata. Trpeza Male reke. Au, pogledajte vi ovo. Ovako treba da izgleda pravi sač. Svaka čast. Znate šta je mana televizije? Da li možete da pretpostavite? Ne.
gledaoci vide sliku. I vidimo i vaša lica, ali ne osjećaju miris i ukus. Mislim da vi već osjećate. Meni je miris već napravio zazubice. Da vidimo kakav je ukus. Vaš. Vi sigurno znate da odaberete najbolje parče. Tako je. Može i malo moče, neću se buniti. Ove trenutke je najbolje opisala Desanka Maksimović kad kaže u jednom stihu: sreća je lepa samo dok se čeka, dok od sebe samo nagovešta i da. Imamo ovde i salatu za osveženje. Da, salate, Tako je. Hvala vam. kupus, Sremuš. sremuš A ono je i sezonska. sezonska salata. Pa ko šta voli, neki izvoli. Prijatno. Hvala, takođe. Izvolite. Pre nego što krenemo, da vas zamolim za trenutak da probam parčence, pa da vam dam objektivan sud. Možda i nije tako dobro kao što izgleda. Probajte pa recite. Tako je, brate. Sad će da vidimo. Nož ostavljam odmah. Nema potrebe. Kako je lepo odrađeno meso. Ovako treba da izgleda meso ispod sača. I malo krompira. Znate šta? Bilo bi previše teatralno da se poklonim. Zato ću da vam pružim ruku. Bravo. Hvala. Što bi rekli mladi, pokidali ste. Kida. Stvarno ste majstor. Zbog ovakvih stvari se mora doći kod vas. Ovo ne može ni da se ohladi tako lako zbog materijala od kog je posuda. Ne može da se oladi, može Sat. 2 sata da stoji. Mislim da smo svi gladni od celodnevnog obilaska okoline. Rade nas je izmorio. Ne gubimo da pređemo mi na... Ajde, Prijatno domaćini. hvala. Živeli još. Hvala. Hostel Mala Reka nije samo običan hostel, već je mnogo više od toga. Zahvaljujući svemu što pružate gostima. Vi ste objedinili sve što pružaju Tara i Drina u jedno nezaboravno iskustvo kako se ne nalazi često u drugim domaćinstvima. A vaše gostoljublje koje je urođeno u ovo podneblje je nešto što ispunjava srce. Od načina kako dočekate gosta, preko toga kako ga ugostite, pa evo, sve do ispraćaja, stvarno sve radite bez mane. Želim da vam se zahvalim na tome i da preporučim svim gledocima emisije Lepše od Pariza da dođu u hostel Mala Reka, jer ovo se ne propušta. Hvala vam na dolasku i nadamo se da ćemo se družiti i u buduće. I bili ste mi dragi gosti, voleo bi da se ponovi i uvek ste dobro došli. Hvala vam, da nastavite ovako uspešno. Vidimo se.